Dobrodošli na kanal Radi sama, ideje za kreativce. Danas pripremamo mini cheesecake siće. Pripremat ćemo ih u papirnim korpicama u modli za mafine. Ukus je osvežavajuć, prave se jako jednostavno, kremasti, fini, a evo je kako se pripremaju. Ja ću pripremati 6 komada, a vi slobodno duplirajte meru. Za koru će nam trebati 80 g mlevenog keksa, 30 g otopljenog margarina ili putera, 1 kašičica šećera u prahu, i 1 kašika mleka. Sve ćemo to promiješati, pa prebaciti u papirne korpice koje smo stavili u modlu za mafine. Rasporedite jednako keks, a zatim ga utapkajte kašičicom. Ostavite sa strane dok pripremate fil. Fil pravimo od 150 g neutralnog sira. Dodajemo 50 g šećera i to ćemo sve lepo umutiti. Čisto da se malo lepo sjedini sir. Sir možete koristiti koji inače koristite za cheesecake, mascarpone, ela sir, ala kajmak, tako nešto. Samo da je neslano. Dodati 100 g kisele pavlake, 1 jaje, 1 kašiku soka od limuna, narandanu koricu od pola limuna, jednu kašičicu arome vanile i 1 kašiku brašna. A zatim sve to lepo umutiti mikserom. Zaista divni, osvežavajući, oduševit će vas ukus. I eto, dobili smo lepu kremu koju ćemo staviti u korpice preko keksa. Rasporedite jednako. Cheesecake siće ubacujemo u već zagrejanu rernu i pečemo na 160 stepeni oko 15 minuta. Kada su se dobro ohladili, vadimo ih iz papirnih korpica. I evo naši cheesecake sići. Od gore možete staviti malo džema po ukusu. Može neki pekmez, svejedno šta imate i šta volite. Možete dodati i neko voće, u ovom slučaju jagode, a možete ukrasiti i šlagom, pa dodati voće. Budite sami kreativni, pa kreirajte svoj ukus po meri. Hvala vam što ste gledali ovaj video, ja se nadam da će vam se dopasti. Ukoliko ste novi, stisnite prijavi se i prijavite se na kanal. Puno vas pozdravljam i vidimo se neki drugi put. Ćao!